Ovo su svi čekali da čuju. Milica otkrila da li bi pristala kad bi je Bora zaprosio, pa ovako odgovorila kad je čula pitanje za Mirelu i njega neprijatnost. Sinoć, u emisiji Amidži Show Milica Kemez je odgovarala na pitanja sa Instagrama, a potom i Miljana Kulić. Da li si se čula sa Vladimirom, tvojom najvećom ljubavi? Nisam, niti ću, on nije moja najveća ljubav, rekla je Milica. Šta bi odgovorila da te Bora zaprosi? Uf, ne znam, ne verujem, da bi došlo do toga, rekla je Milica. Videli smo da te je Paula poljubila na žurki i to nije prvi put. Da li ste vas dve u vezi? Nas dve smo se uvek šalile na taj račun, a to nije nikakva veza, to je ludost, rekla je Milica. Da li znaš šta se desilo sa Mirelom i Borom? Ja sam saznala i njenu i njegovu istinu, pa ostaje da se sumira, pa ću ostati suzdržana. Želim da saznam još detalja, odgovorila je Kemezova. Da li smatraš da si najzgodnija za drugarka? Bilo je pitanje za Miljanu. Najlepše građena da najzgodnija? Ne, jer sam se ugojila, rekla je Miljana. Da li bi otvorila OnlyFans sa Zolom? Ne, ne znam, šta je to? Rekla je Kulićeva. Da li si zadovoljna plasmanom? Nisam zaslužila da pobedim, ali jesam. Prezadovoljna sam, rekla je Miljana. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.